Hej, čao prijatelji i dobrodošli u novom info klipu, odnosno kako se kupuje preko Kinguina neka igra za Steam. Znate da u prošlom klipu sam kupio igru preko G2, ovaj put ću da kupim preko Kinguina. Imam još 4 evra na kartici, a razmišljao sam da uzmem ovaj Metro. On nije loš, znači evo ga Metro. A kako se to sad radi? Znači ovako, samo malo da izbrišem ovo, da zatvorim. Znači kinguin.com. Ovde sad piše D, ali hajmo mi to časko na US da ubacimo. Tako, samo malo. E, ovako, sada idemo na primjer, tražite bilo koju igru. U mom slučaju je to sada Metro. A prvi deo Metro. Ovako, Metro. Metro. Ajde. A on košta... On košta... On... Šta? Nemoj da zebavaš, bio je 3 evra malo pre. Aha, da, naravno. Da, dolara, naravno. A ništa, ajmo časko na DE, pošto ovo na, sa, ono, u dolarima. Ali čak ima EU. Super. Ha, ima EU. Ovako, još jedno. Metro. Koliko košta? Ajmo, pokaži ga, molim te. Evo ga, 3.30. Ovako, kliknete tu igru koju hoćete, ali kao i uvek morate da se prijavite na ovaj sajt, također na G2. Ako hoćete malo da me podržavate, možete preko mog referral linka da se prijavite, tako da, ono, možete tu malo da me podržavate. Linkovi će da budu u opisu, u deskripciji klipa. I tako, znači, online CD key .co.uk prodaje Metro za 3.30. Pošto ja imam još na kartici na Paysafeu 4.42, to je super. Cool. Ništa, idemo na buy. Da, važno je da morate biti prijavljeni ovde. Da li preko mene, da li posjedam account, to nije bitno toliko. Uglavnom, morate da budete prijavljeni. Ovako, idemo sada, znači, to je ta igra. Dobimo tu igru preko e-maila. Nemojte da date neku faličnu e-mail adresu, jer onda će da stigne nekome drugome. Tako da, ali ja mislim da ovako nako morate da potvrdite sa vašom e-mail adresu, tako da možete da se, ono, prijavite ovde. Ovako, idemo proceed to checkout. Naravno da ja sad nisam logovan. Ok, nema veze, ajde, to ćemo časku preko Face-a. Traje samo sekund. I evo ga, Nenad Bosjoković. 875 Kinguin poena imam. To su oko 80 centi, znači je sasvim malo. Što? 7 evra. Aha, imamo ga dva puta ovde, ništa. Izbriši jednom. Ostavi neka bude samo jednom. Idemo na refresh. I sad je ovo trebalo da košta 3,30 € plus neke dodatke, to su ja mislim 30 centi ili tako nešto. Ali dobro, sad ću da vidimo. Ajmo. I opet to kupujem preko Paysafe-a, tako da imam one brojeve tamo i ubacim i to je to. E, ovako, znači 3,63 košta na kraju, 33 centi payment charge. Zašto god, ali dobro, nek im sa sreću. Sada bih ja teo da koristim ove pojene, vidite, ovih 800 i nešto. Sad ću da imam koliko bi bilo jeftinije. Znači, umjesto 3.60 bi platio 2.60, znači skoro 1 euro. Vidite, 87 centi. Znači, wow. Ali dobro, neću ja to još da trošim čuvačno dok imam ono 30-40.000 pojena. Cool, ili? A baš sam lud bio ovaj Summer Sale. Evo ga, to je ona igra što smo skinuli na G2. Znači, haos koliko sam ja igre uzeo. Ali dobro, duše, ono, ja volim da imam original i volim da igram, prijatelji. Ja nadam se da imate, da ono, uživate uz ove igre. Puno igre imamo ovde. Wow, fuck. Znači, ja pitao sam se da li da prodam moj Steam account nekada. Znači, ono, šta znam kada budem imao nekada 2-3 hiljade igre. Kada, ono, ostarim. Vjerojatno hoću da ga prodam nekada za, pa šta znam, za jedno 20-30 godina kada budem ostare. Kada nemam šta bolje da radim nego, ono, da spavam samo po ceo dan. Da, 2 sata su noću, znači, ja sad ću da počnem da radim, malo pre sam ustao, mislim da se čuje po glasu,
igram, ovaj igram, radim prvu smenu, ovaj prvu treću smenu, tako da ono igram da burike dajke. Znači idemo na proceed checkout. Ovo radim zato što puno ljudi su hteli da zamole me da napravim jedan klip kako se kupe preko Steama, ali ja ne kupujem preko Steama više jer je skup Steam. A baš da vidimo razlika, znači metro koliko košta na Steamu. Tamo plaćamo sada 3 evra i 63 centi. A koliko je na Steamu? Verovatno jedno 10-12 evra. Metro. Ajmo, što nisi? Ovako, metro. I da vidimo šta će ovaj Steam da ispljuje. Što traje toliko dugo, hajde. Sam ja lepo pisao, METRO. Pa jesam što zebao. A, no, brate, čim ja uploadujem, ono, brate, traje 3 dana. Stvarno se izvinjavam što toliko dugo traje, ali dobro, ne veze. Baš me zanima sada koliko košta na Steamu METRO. Evo, ponovno. METRO. Ha, da vidimo, metro, znači 10 evra košta, Last Night košta 20 evra, na Kinguinu košta 8 evra, pa ti vidi sad, zašto bih kupio na Steamu, prijatelji? Nemoj da mi zamaravate što ne kupim na Steamu, jer to je isto, 100 puta bolje, znači pitajte svakoga, znači svako ima da kaže sve najbolje. Znači išli smo tamo na Proceed, sada to nam dolazi na moju adresu, to je kućna adresa. A možda mi šaljete neku čokoladu ako hoćete na Perfektorstrasse 86, šalim se. Ako hoćete, naravno, što da ne. Ali samo pazite da bude, ono, da ne bude baš toplo, da se ne istopi onda. Ok, idemo na continue. I sad dolazi shipping method. Znači, shipping method je na moju email adresu s kojom sam se ja prijavio na kinguin.com. Idemo opet continue. I sada odaberemo payment metodu, znači s čime hoćemo da plaćamo. PayPal, Cashew, Giropay, Paysafe, u mom slučaju Paysafe, Ucash. Ucash je sličan Paysafe, isto takve brojeve dobiš, znači taki, to je kao dopuna, prijatelji, za telefon, razumete? Znači, cool, veoma, veoma ekstra stvar. Ja stvarno ne kontam zašto to po Balkanu nema. Stvarno mi je ono glupo što nema to po Balkanu. Znači, ja mislim da bi puno naših ljudi ovo koristilo, ovaj Paysafe. To je stvarno zakon za interneta, shopping. Ja mislim da je čak bolje nego PayPal. Ono, brate, ideš u trafiku, na pumpu kupiš za 10 evra Paysafe, imaš 10 evra dopunu na toj kartici i ono, kupuš preko interneta šta hoćeš. Mislim, what the hell, zašto ne uvede to kod nas, nemam pojma. Znači, viza i to sve, samo problem, eto vidite, Paysafe je kao 10% fee i Ucash također, znači videli smo koliko smo platili dodatak, znači 30 centi smo dodali, nije toliko velik problem, na Steamu košta 10 evra, ovdje košta 3,63 evra, tako da ok, cool je to. Idemo opet na continue, znači odobrali smo Paysafe i platimo sada 3,63 evra. Ovako, ja pošto imam još 4,42 evra na kartici, znači to je jedno 80 centi. Pazite ovako, što niste, hajde. Pazite ovako, ostaje na kartici još 80 centi, znam da nije bog zna šta, ali ako hoćete zapišite ovaj kod što sada vidite na ekranu i ono možete nešto kupiti za 80 centi, znači neku igru verovatno ćete naći, baš ćemo pogledati posle koje igre ima za 80 centi, tako da ono, znam da nije puno, ali ono što znam, ja ne mogu naći neku igru za 80 centi, ono sve nešto malo. Nije po mom ukusu, ali možda će neko od vas nešto naći za 80 centi. U stvari, čekaj, 3,63, znači, čekaj, malo prije sam ustao, 40, pa da, 80 i 79 centi, ja, 80, pa da, 79 centi. Znači, možda će neko od vas naći neku igru, znači, evo, 0, 2, 8, 9, 0, 4, 2, 7, 4, 2, 6, 2-2-2-6-4. Ovaj broj zapišite i možete jednu igricu skinuti za 79 centi. U stvari,
Možete za 50 centi skinuti, znate zašto? Opet dolazi one takse, one fee, ono tamo, znate. Kao što su meni došlo ovde na 3.30, došlo još 33 centi. Tako da za 50 centi valjda ćete naći nešto. Znači ovo sad dolazi na moju email adresu. Na moju prvu email adresu, to je ova. Sad ćemo čekati koji sekund. I treba stići, a G2 je veoma brz bio, znači za pola minuta je stigla narudžbenica, ovde malo to traje na Kinguinu, nije toliko opasno, uglavnom ne brinem se, ne plašim se da će da prevaril nešto, znači koliko sam ja tu, pa vidite, evo sad ću da vam pokažem koliko sam ja samo ovde igre kupio, kad sam imao onaj stari kanal, kad su mi ga zatvorili, ja sam 50 igre kupio, brate, i ono poklanio sam ih, vidite, 53 igre sam kupio ovde, i to za evro, za 50 centi, za 80 centi, što sam poklanio tamo, što sam napravio one nagradne igre, znači uopšte nije puno bilo, ja sam za 40 euro, brate, kupio 53 igre onda, tako da ono, nije još stiglo ništa, čekat ćemo još malo, a ovako, da vidimo koje igre ima za 50 centi ovde. Nažalost ne možemo ukucati ono 50 centi, ali idete ovde na gde piše 10 euro, znači new on Kinguin, bestseller, prepaid cards, pre-orders, new stuff, 30, 20 i onda 10 euro. Tu će vam doći ono najjeftinije. Znači evo ovako, ovo je 1 euro, ono nešto da li ima jeftinije za 50 centi. Idete onda next stranica, na sljedeću stranicu, ovako, a mora biti nešto za 50 centi. Nije sada nešto bog zna šta, ali ono. Nema ništa. Okej, kako to? Pazi koji maler, sada ništa nema za 50 centi, ne mogu da verujem. Okej, dalje nije stiglo, ali stići će. Ovako, da vidimo da li ima ovde nešto za 50 centi, brate, ono sve 1 euro, jas, a sam je baš krivo što nije malo više ostalo na kartici, jebi ga šteta. Nema ništa, brate. Mislim, mora nešto biti ovde za 50 centi, za 60, 70 centi, samo ponovno treba da se traži, ima sigurno neka igra za jeftine pare. Nije sada nešto bog zna šta, ali ima sigurno. Vidite koliko puno igre ovde ima jeftine za 3 evra. Colin McRae, Dirt, dvojka, znači jeste starija igra, ali brate, what the hell. Chicken Shot, to je veoma zabavna igra. Vidite koliko je jeftino, majke mi. Dead Island, Epidemic, Early Access, Steam Gift. Ok, 1 evra. Sad baš kao maler nema ništa, brate, za... evo došlo je, znači, cool, došlo je. I ovo mi je sada taj kod, gde ga? Gde je kod? Okej, evo ga kod, znači key. Metro 2033 Ryzen and Scarlet Citadel Steam Key. Znači, evo ga ovde kod, mi kopiramo taj kod i onda idemo na Steam. Ovako, idemo na Steam i idemo na Games i onda Activate the Product Key. Tako nešto se ono piše tamo na engleskom. Onda idemo ja Next i onda ubacimo ovde taj kod. Idemo Next i onda treba da se ono prepozna igru. Deep Silver Bundle. Što si mi ti dao, brate, kaki Deep Silver Bundle? A vidio je meni dao dve igre, on mi je dao pogrešan kod, ne mogu da verujem. Ne seri. A dao mi, pa da, dao mi Metro i dao mi and Scarlet Citadel Steam. Dao mi dve igre, pazite ovo. Ne mogu da verujem, dao mi neki bundle, šta je ovo? What the hell? Dao mi dve igre, prijatelji, pazite ovo. I Metro i još neka igra, pa da, vidite. A ova jedna, evo, dao mi tri igre. Risen, Metro i Scarlet Sacred Citadel. Jebote, tri igre sam dobio. Zašto? Za 3 evra sam dobio 3 igre, ne mogu da verujem. Ovo je neka greška, brate, vidite ovo. Risen sam dobio.
Ne seri, brate, vidiš što ovde piše, Risen Metro i Sacred Citadel, ajde vidimo, a Risen, ovaj Risen, brate, ono košta malo više nego, ne znam zašto sam dobio tri igre, what the hell, baš sam ono, razočaran malo sada, nisam razočaran, nego ono, baš me čudi, Risen, ono koliko on košta, brate, evo ga Risen, 3,57 €, ne mogu da verujem, dobio sam je besplatno, majke mi, what the hell, i kako ono, Sacred Citadel, jel tako? Evo kako je ona igra. Sacred Cit. Risen je ovaj RPG igra. Sacred, jel se tako piše Sacred? Sacramento, Sacred. Ok, Sacred, ok, D sam. D. Ovako. Op, desi, tu si. Sacred Cit. Evo ga, i ovo košta 3 €, ne mogu da verujem. Dobio sam, brate, 3 igre za 3,60 bundle. Ali pazi sada kada idem na Metro, što sam kupio tu igru, ono nije bundle. Metro, ono se neko zajebao ovdje, to dobro. Koje ludilo, ili? Ne mogu da verujem, ekstra. Ko? Dobro, malo sam sreće da imao sada, stvarno. Znači, ne piše nigde da je bundle, prijatelj, vidite? A pazi, ubacio sam taj kod i dobio sam 3 igre. Ja sam mislio na početku dve. Onda na kraju se ispostavili 3. Ekstra, brate, cool. A ovo naravno neću sad još instalirati, jer mi ne treba za sada. A onaj kod tamo ne možete koristiti više, jel? Ja sam ga već ubacio. Ako ga koriste, piše tamo... da si prevarant, ima da ti zaključaju Steam account. Znači tako, nemoj da se zajebete, da ubacite tamo kod, jel ima da vam se zatvori Steam account. Zajan se naravno, ne bi se zatvorio, ali ja ne bi ništa imali od toga. Tako da, meni je stvarno žao što sada nije ostalo malo više pare na kartici. Znači ovako, uzeli smo Metro, on je sada u biblioteci, evo ga ovde, Metro, nema sliku, nema veze. Dobili smo, šta je ono beše bilo, Risen. Ne mogu da verujem, brate, Risen sam dobio gratis, evo ga. Nisam ga imao do sada, vidite, nije instaliran. Ne mogu da verujem da sam 3 igre dobio za 3,60 € bundle, neka greška. Cool, ili? I dobili smo Sacred Citadel. Gde ga Sacred? Sacred, evo ga. Znači, cool, ili? Ekstra. E, ovo se stvarno isplatilo, stvarno sam se iznenadio za ovo. Vidite, prijatelj, znači nikakva prevara, čak oni još daju ponekad. Ovo je bilo slučajno, ovo je bilo neka totalna greška što sam ja to dobio, ali ajde, ono, što da ne, radujem se. Tako, prijatelj, ja bih rekao, to je to, imate na ovoj kartici 50 centi, ako naćete neku igru, ono, uzmite, potrošite. Ja uglavnom, ono, čuvat ću, pa vidjet ću ako neko uzeo, ok, ako nije, onda ću ja da koristim i dalje. Da, ako imate neko pitanje, ono, pitajte, kao što sam rekao, možete da me podržavate sa, preko ovoga kinguin.com i preko g2a.com. Ovaj link će da bude u opisu do mog refelar linka. I tako, možete malo da me podržavate tamo ako hoćete. Ok, ja bih rekao to je to. Ako imate neko pitanje, ono, vi pitajte slobodno. I znate da ja sve komentare odgovaram i ono, čitam i tako. I ja moram da je na posao još malo za pola sata i tako. Hvala vam puno da ste bili tu i slušamo muče decu. Vidimo se i čao!